Pozdrav gledalcima Informer televizije od mene, ja sam Stanislav Stanišić, a ovo je Info veče. Na početku teme kojima ćemo se baviti u narednih sati i po vremena. Srpska lista saopštava da su zemlje Kvinte odgovorne za poteze Kurtija. Nemački mediji tvrde da evro postaje politički eksploziv na Zapadnom Balkanu. Opozicija, šta god radila na sednici, ne može da poništi volju naroda, smatra Orlić. Naravno, imamo i dobre goste sa kojima ćemo pričati na ove teme. Duško Vukajlović, Veljko Jovanović kod mene u studiju. Dobroveče i hvala vam što govorite za Informer televiziju. Nadam se da nije preterano kasno za subotu večer. Dobroveče. Dobroveče, pa nije kasno. Taman je onako idealno vreme i za ovakve emisije, a uvijek je zadovoljstvo gostovati na televiziji Informer i sad da vas ne hvalim mnogo na početku. Ali je zadovoljstvo imati ovakve goste. Jeste, hvala vam. Ali imamo još jednog gosta kod naše najvrednije koleginice danas, Dejane Kljajić, je i njen gost koga će sada ona predstaviti. Izvoli, Dejana. Dobroveče opet od mene. Sa mnom je narodni poslanik SPS-a Uglješa Grgur. Izvinjavam se, lista na listi... Ivica Dačić. Nije Ivica Dačić, nego Aleksandar Vučić, Srbijane Smenstvo. Izvinite. Moja greška, ali to je zato što danas ne prestajem da radim. Da, pa malo pre sam rekao, ne znam da li si čula, najvrednija koleginica danas Dejana Kljajić. U svakom slučaju, gost Uglješa Grgur i pozdravi sa naše strane ovde iz glavnog studija. I vama također, Stanislave. Drago mi je da ste i vi gost naš ovde. Danas neverovatan broj informacija koje je stigao sa Kosova i Metohije, a sve u cilju zastrašivanja srpskog stanovništva. Sad ja malo prepričam sa mojim gostima. Poslednja informacija koju sam ja video je da su oslobođeni radnici pošte koji su danas bili privedeni u Goraždevcu, ali radnici pošte su pušteni, a novac je konfiskovan. Pa, sve ovo što se dešava. Ja sam evo pre nekoliko dana gostao na jednoj drugoj televiziji, sad da ne pominjem ime, i kad je bila najava uopšte zabrane dinara na Kosovu i nekako, hajde da kažem da sam bio ono crne slutnje, imao sam upravo rekao da se desiti ovo što se dešava sad, da je dinar samo nešto što se najavljuje, da će se krenuti sa upadima u sve srpske institucije, prvo naravno u enklavama, gde je to lakše obaviti, gde vi možete ući u neku poštu, uhapsiti dva poštara ili ući u neki dom zdravlja, pa ne znam, gde su Srbi, pa uzeti im jedno vozilo ili to, ali će oni polako da se šire i to ukazuje sad i ovo saopštenje Srpske liste. Znači, korak po korak će pokušati Kurti da gde god može, a misli da može na teritoriji cijelog Kosova i Metohije, da uđe u sve srpske institucije, u sva mesta gde stoji srpska zastava, to je svaka srpska kuća na Kosovu, i da pokuša da konstantnim terorom, konstantnim pritiskom učini sve da se svaki Srbin sa Kosova iseli ne severno od Ibra, nego da ode u, da kažemo, kako mi zovemo, centralnu Srbiju. Mene raduje, danas video sam, pored svih crnih vesti iz Kosova, video sam jednu reportažu koju su kolege sa Kosova online napravile iz istoka, gde je nekad bilo preko 10.000 Srba, sad je ostalo 500. I tih 500 je mnogo u odnosu na neke druge sredine gde maltene nije ostao niko. Ali tih 500 kažu, bez obzira šta radili, mi nećemo otići odavde. Naravno, on će učiniti sve da i oni odu, jer to je nastavak one politike koju su oni vodili, nažalost, još i u vreme dok smo bili u zajedničkoj, onoj velikoj državi Jugoslaviji. Tad je bila neka, kad su bili neki incidenti na Kosovu, i tadašnji predstavnik, mislim da se zvao Kolj Široka, je govorio i kaže, pa evo, dobro, ima tu problema nekih međuetničkih, ali evo, sad pa navede neko mesto, neko selo albansko, tu nema nikakvih problema. Nema tu Srba i nema problema. I to je nastavak u stvari te politike. Ako nema Srba, neće biti problema. Jer dovoljno da se zovete Stanislav ili Duško ili da imate prezime na Iš, da ste Srbin, i za vas nema mesta tu ili samim tim što ste tu, vi ste problem, vi ste izvor problema. Znači, pričam u stvari o nastavku neke politike koja je krenula mnogo ranije. Politika koja traje od 45. 6. na ovam, naravno i ranije je bilo, ali sa stvaranjem, pogotovo od 1974. kad su napravljene te pokrajine i kad se Kosovo faktički dao taj element neke državnosti na koji se oni sad pozivaju i na koji pokušavaju. Ali to, evo, vi kad slušate ove zemlje Kvinte i razne predstavnike sa Zapada, svi oni pričaju o nekom multietničkom Kosovu. Pa šta je tu multietničko? Ako
su Srbi i oni govore da, Kosovo najdemokratičnija, ako sam dobro citirao, zemlja. Da, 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 ne postoji bolje demokratije. Čekajte, kakva demokratija? Pa to je demokratija u rangu one koja je bila u Južnoafričkoj republici u vreme apartheida. Znači, demokratija za sve, osim za Afroamerikance, odnosno za Crnce, tako i ovde. Na Kosovo i Metohiji ogromno imate vi demokratiju, samo ne smete da budete Srbin. Jer ako ste Srbin, onda ste građani drugog reda, onda za vas nema nikakvih prava. Ili imate sva prava da se drogirate u zgradi opštine, ako ste podobni, i onda mi tu nećemo da upadamo kao policija i nećemo da vas hapsimo i nećemo da vas diramo, ali ćemo zato da uhapsimo poštara koji nosi penziju ili socijalnu pomoć. E, to je ta demokratija, to je ta politika. A da li se očekivalo da će ovo da se desi posle jučerašnje i najave predsjednika da je obezbedio i da li smo uopšte i mogli da pretpostavimo da oni mogu čak i to da urade? I na to da ćuti cela međunarodna zajednica? Pa, Dejana, upravo ovo što sam rekao i na početku, ja sam zaista očekivao da će ovako nešto da se desi. Jer oni zaista, mi ovde pričamo kako je Kurti jedan, ajde da upotrebim tu reč, mogu slobodno ludak ili neki politički avanturista koji radi sve ne vodeći računa o građanima ni srpske ni albanske nacionalnosti, spreman je da uvuče ceo region u rat i baš ga briga, važno mu je da ostvari neke svoje ciljeve. Ali ne bi on to mogao da radi da nema podršku upravo tih ljudi koji ga javno kritikuju, a u stvari ga tapšu po ramenu i daju mu instrukcije šta da radi i kako da radi. To bih ja da pitam mog sagovornika. Da li mislite da je licemerno i evo, na primjer, evo imamo ovdje Josepa Borelja, to sam i čitala u vestima, da je on izrazio zabrinutost zbog moguće eskalacije sukoba na Bliskom istoku. Ja kad sam čitala vest, mislila sam da će reći zbog moguće eskalacije na Kosovu i Metohiji. Da li je to ta njihova dvoličnost? Gde ne vide ovde šta se dešava, videli smo sve šta se dešavalo, pogotovo danas. Pa naravno da je njihova dvoličnost, naravno da ovo složio bi se sa Duškom što je rekao, apsolutno bi se složio, ali mislim da Kurti, i ja bi ga nazvao jedan ludak, koji apsolutno nešto čini zla Srbima, on čini zla i svome, albanskom narodu dole, da i oni jedva čekaju da ga se reše. Čak mislim da je počeo da smeta i njegovim mentorima koji su ga tu i postavili. Znači, mnogo, mnogo je sebi dao slobode i prava i zla nanosi. A kako komentarišete to, a i pitanje za goste u studiju, jer to sam pitala i malo pre i mnogo me zanima, zbog čega međunarodna zajednica, Evropska unija daju tako mekana saopštenja, znamo da on ne može ništa da radi bez njihovog amina, a zbog čega oni žele da se u javnosti predstave kao eto mi nismo zali? Da ispadnu manji nego što, mislim, nego što generalno jeste ta međunarodna zajednica? Mi vidimo sa ove strane politiku predsjednika države Aleksandra Vučića, koji vodi jednu politiku mira, diplomatije, da imamo jednog državnika koji je cenjen u svetu. Ja sam ga nazvao državnikom pre 6-7 godina, što upravo to što i jest i moj pokret, na čiju sam ja listi, mi apsolutno sledimo politiku i put nedvosmisleno Aleksandra Vučića i to izražavamo javno i glasno. Tako da, Kurti je zlo. Sve ovo što je uradio i sa evrom, to je jedno ekonomsko sada nasilje, poslom pucanja na decu, na ubijanje, na hapšenje Srba, začini jedno ekonomsko nasilje nad Srbima, ali država Srbija svoje građane neće tamo zaboraviti. Dobijaće oni redovno svoja primanja, penzije, plate, socijalna davanja, koja su 350 miliona mesečno, država Srbija misli o svakom svom građaninu. I ta politika Kurtijeva, on želi da njegovo je, da čak možda i vuče u rat, da izbaci sve Srbe sa Kosova, to mu uopšte neće proći. Ne brinu mene ovi stranci, mene više brinu ovi naši, da ih nazovem anti-Srbi. Među albanskom obaveštajnom službom je kružila priča da će vlast Aleksandra Vučića da padne 1. januara. Sve je uprto protiv Srba. Obaveštajne službe, albanska, kosovska, bosanska, hrvatska, rovare po Srbiji i čine zla sa ovim anti-Srbima, ubacuju te krvave albanske pare od droge, od oružja, od
prodavanja organa da bi se srušila vlast Aleksandra Vučića. Njima smeta Aleksandar Vučić. To je najveći problem. Oni žele glavu Aleksandra Vučića. Ali, nažalost, to im neće uspjeti. A gospodine Vukajloviću, šta mislite? Koji je sljedeći korak Kurtijev i kako, ko će njega uopšte da zaustavi? Ko će da ga zaustavi? Pa veoma lako ga je zaustaviti ukoliko postoji ono što se zove politička volja ili dobra volja ovih koje je gospodin Grgur nazvao Kurtijevim sponzorima. Ako ti sponzori, odnosno oni koji su ga i doveli, koji su ga postavili tu, reše da ga zaustave, oni ga mogu zaustaviti jednim telefonskim... A vidi ovu informaciju. Danas neformalni sastanak ministara inostranih poslova zemalja Evropske unije u Briselu. Ni reč na tom sastanku nije bila o situaciji u Kosovo. Evo prilike i Veljka da uključimo u razgovor. Dakle, čuli smo što je koleginica rekla, Borelj je zabrinut za situaciju na Bliskom istoku. Bliski istok, Ukrajina i Afrika, nema reči o Kosovu i Metohiji. Dakle, evo, danas je bio taj sastanak nezvanični, pritom moglo je da se razgovara bar u nekim notama o problemu koji su na Kosovu i Metohiji. Jako je dobro pitanje zašto tema Kosova i Metohije, odnosno naše južne pokrajine, nije bila na dnevnom redu tog neformalnog sastanka ili zapravo možda i jeste bila, samo rezultati tog razgovora nisu bili povoljni za njih, pa zato nisu izneti. Ali ja bih se dotakao jedne jako bitne stvari, da proteklih dana je dostignut vrhunac, odnosno kulminacija strašnog terora i ekstremnog nasilja nad našim golorukim srpskim stanovništvom na našoj južnoj pokrajini Kosovo i Metohiji. Trebamo se zapitati, odnosno međunarodna zajednica koju smo sad pomenuli, treba se zapitati zbog čega jedan takozvani premijer privremenih prištinskih institucija, Albin Kurti, ja mu neću davati nikakve epitete, iako su oni veoma vidni i jasni, zašto on daje naloge da pripadnici njegove takozvane vojske, odnosno KBS-a sa dugim cevima, znači najnovim automatima, upadaju u srpske institucije. Zbog čega naoruženi do zuba upadaju u pošte? Da li misle da će zaplašiti tako Srbe? Ne, njima je cilj tako što će upadati u pošte, tako što će upadati u bolnice, u ambulante, tako što će upadati u centar za socijalni rad, da onemoguće srpskom življu i srpskom stanovništvu da koliko toliko normalno funkcionišu i da imaju normalnu i mirnu svakodnevnicu na svojim vekovnim ognjištima. I to je zapravo jedan klasičan primjer tihog genocida u 21. veku pred očima međunarodne zajednice. Imamo sreću što je na čelu Srbije predsjednik Aleksandar Vučić, koji veoma hrabro i delotvorno vodi politiku očuvanja srpskog naroda na našoj teritoriji Kosova i Metohije. I kao što smo mogli da čujemo ovih dana, Srbija se neće predati, Srbija će pobediti, zaštitit će svoju južnu pokrajinu, zaštitit će svoj narod na Kosovo i Metohiji. I također trebamo se zapitati zbog čega se oni naoružavaju. To je jako bitna i opasna činjenica koja se odvija i pred našim očima i pred očima međunarodne zajednice, i međunarodna zajednica ćuti na to zbog čega Nemačka pojačava svoje bataljone i timove na Kosovu i Metohiji, zbog čega Turska to isto radi. Da li nekome preti opasnost od Srbije možda? Ja bih rekao da ne. Oni moraju da smire to njihovo pomahnitalo divlje čedo koje je već jedan onako neobuzdani tinejdžer, i smatram, kao što su rekli uvažene kolege, da će sama ta politika koju vodi Albin Kurti ga vrlo brzo u političkom smislu koštati glave i da će izgubiti povjerenje čak i njegovog naroda. Svjedoci smo da svakog dana nekoliko hiljada Albanaca napušta Kosovo i nikad se ne vraća. Ovim tempom oni će kroz 3-4 godine spasti za preko 50% svog stanovništva. Da li je to možda od kvalitetnog i dobrog života? Pa ako vama vaši Albanci beže sa vašeg takozvanog Kosova, zamislite kakav je život našim Srbima. A hoćete da im ukinete dinar, hoćete da im ukinete pomoć Republike Srbije. Ajde baš da vidimo šta je na tu temu rekao danas predsjednik Srpske liste Zlatan Nelek, koji je spomenuo da sve ovo što se radi trenutno u Prištini je u cilju egzodusa srpskog stanovništva. Samo da kažem da od dolaska gospodina Albina Kurtija do danas nijedna odluka koja je doneta nije bila u korist srpske zajednice na teritoriji Kosova i Metohije. Ukidanje dinara, odnosno platni promet, u prevodu znači progon Srba i svih srpskih institucija sa teritorije Kosova i Metohije. Ako se to uzme matematički i pogleda s ove druge strane, znači ugroženi su svi oni koji primaju bilo kakva primanja iz Republike Srbije. Pre svega, tu se odnosi na sve zaposlene u svim institucijama koje funkcionišu u sistemu Republike Srbije. To se odnosi na penzionere, na korisnike socijalnih davanja, na studente, na naše stipendiste
I najdirektnije će tako biti ugroženo oko 100.000 Srba koji su ovde na teritoriji Kosova i Metohije, u prevodu ceo srpski narod na Kosovu, znači i Metohije. Ukidanje dinara i platnog prometa znači stavljanje Srba u jedan nepodnošljiv položaj, a u prevodu to bi značilo da svi trebamo da idemo s ovih prostora, odnosno to je egzodus srpskog naroda sa ovih prostora, uvod u totalni egzodus srpskog naroda sa teritorije Kosova, znači i Metohije. To uopšte nije slučajan rezultat, to su unapred pripremljeni potezi vlade Albina Kurtija i mi dobro prepoznajemo njegov rukopis u ovoj odluci. Duško, na koji način srpsko stanovništvo da se bori sa svim ovim problemima? Čini mi se da je ovo bio sjajan zaključak gospodina Eleka o problemu. Jeste, sve što je rekao gospodin Elek, koji živi dole i nažalost trpi posledice svega ovoga što radi vlast u Prištini uz prećutnu saglasnost svojih zapadnih sponzora. Nema šta da dodam na ono što je on rekao, kažem, zaista potpuno se slažem. On upotrebio jednu dobru reč kad je rekao stavljanje Srba u nepodnošljiv položaj življenja. I to jeste jedna, ja mislim, i pravna kvalifikacija u okviru međunarodnog prava kad stavljate neki narod u položaj nepodnošljiv za življenje. To je deo genocida, to je genocid. To je genocid prema tom narodu. Mi ovde pričamo o navodnom genocidu u Srebrenici, da su Srbi počinili ili u Bosni i Hercegovini, da je to posle tog rata u Bosni i Hercegovini. Mnogo više Bošnjaka ima u nekim mestima nego što ih je živjelo i pre rata. Toliko o genocidu. A ovde, od 99. pa i pre 99. od 80. još godina, Srbi sa Kosova samo odlaze. Srbi na Kosovo se ne vraćaju. Srbi na Kosovo se nisu vratili u vreme Kurtijeve vlasti. Ili vlasti nekog pre njega koje je dole imao međunarodnu podršku. Šta je uradila ta međunarodna zajednica? Šta su uradili svi ti ambasadori zemalja Kvinte da se Srbi koji su sistematski proterivani iz Kosova vrate tamo gde su živjeli? Ništa. Nego upravo sa ovim pokušavaju i ove koji su ostali dole da ih proteraju, da ih oteraju i da time, kao što rekoh, slede tu politiku velikoalbansku, nema Srba, nema problema, ili samo mrtav Srbin je dobar Srbin. Znači, učiniti sve da učinimo život Srbima na Kosovu nepodnošljivim, da ih proteramo i onda smo mi rešili problem. Pa je li to ta, gospodo, evropska demokratija? Je li to sto ljudska prava? Jel može čovjek na Kosovu Srbin da plaća, kaže, ne proterujemo mi dinar, nego nema stranih, kako se kaže, stranih valuta, nema plaćanja stranim valutama. Čekaj, otkad je evro kosovska valuta u Prištini. Ajde realno da postavimo pitanje. Odakle tolika količina evra u ovom trenutku? Mislim da je neko rekao da li od sagovornika odakle ta količina evra. Jedina industrija, jedini posao koji cveta na tom delu teritorije Srbije je trgovina narkoticima, oružjem, organima. Znači sve ono što nije dozvoljeno ni u jednoj demokratskoj zemlji. Kosovo pod okupacijom je trenutno i pod uticajem tih raznoraznih centara moći, u stvari Evropska Kolumbija ili gore još od toga. I oni koji od toga imaju interes, koji imaju velike tu poslove, velike interese, njima naravno da ne odgovara smirivanje situacije. I mislim da je kolega malo pričao o naoružavanju Kosova. Ne mogu oni sami da se naoružaju. Ili ne kupuju oni oružje od nekih terorističkih grupa iz Afrike ili Azije. Zna se od koga kupi oružje. Zna se ko im odobrava kupovinu oružja. Zna se ko im daje oružje. Zašto im daje oružje? Znate, vi kad kupujete oružje, niste vi neki kolekcionar da to držite na zidu i da, ne znam, se slikate tu i pravite neke, da snimate filmove sa tim oružjem, akcije. Doveli ste dole Netflix ili HBO, koga? Ne. Šaljete oružje nekome da bi on izazvao, da bi otvorio neki novi front ovde. Jer gubite u Ukrajini, imate probleme na bliskom, o čemu smo pričali, hajde da mi pokušamo da otvorimo neki novi front na Balkanu, da opet zavadimo malo Srbe i Albance. Kurti takav je, odličan je da izazove sukob i tu Srbija mora da pazi. I tu odlično radi predsjednik Republike Aleksandar Vučić, koji je suočen sa strašnim pritiscima i strašnim pokušajima da se Srbija uvuče u sukob. Ne da uđemo u taj sukob sa Kurtijem, lako ćemo mi to rešiti i lako bi rešili. Ali vi kad ispalite prvi metak, vi ulazite u sukob sa NATO-om. Je li to cilj generalno? I to jeste generalno cilj. Uvući Srbiju, vratiti Srbiju na 99. Mi možemo da se borimo s njima, ali ne možemo, realno, mi takav rat ne možemo da dobijemo. I koji su onda diplomatski putevi? Upravo sve što radimo diplomatskim putem, kako god znamo i kako umemo, i kažem, pomenuo sam ovo pre predsjednika Republike,
Ne samo on, svaki Srbin. Ono što je, ne znam opet ko od sagovnika rekao, veći su nama problem ovi naši koji pokušavaju da sve ono što država radi umalovaže, da stanu na stranu onih koji su neprijatelji Srbije, koji su neprijatelji srpskih nacionalnih i državnih interesa, da se dodvoravaju njima i da rade protiv svog naroda i svoje zemlje. Neophodno nam je nacionalno jedinstvo i da svi, koliko god možemo, svako na svoj način, ok, predsjednik Republike radi svoj posao, vlada radi svoj, evo sad nova skupština, gospodin Grgur i svi koji su u toj skupštini nek rade svoj posao, ali i mediji da rade. Mi moramo biti svesni da ne možemo. Nažalost, ja pre neki dan gostao sam kod vas u jutarnjem programu i komentari sam bila jedna od tih tema. Informer su bile jedine dnevne novine koje su to stavile na naslovnu stranu i pozabavili se dešavanjem na Kosovu koje je taj dan bilo aktualno. Svi drugi su imali neke, pod navodnicima, zanimljivije teme. Ovi neki tajkunski Šolakovi mediji su naravno okrenuli ploču pa su prikazivali to sa svoje strane, a ovi ostalima to nije bilo, jer to kao nije bila tema za njih. Znači, mora svaki dan da to bude tema, moramo da znamo šta i kako sačuvati. Možemo da se mi razlikujemo politički, da, ne znam, imamo različite stavove o mnogim stvarima, ali ne možemo da imamo različite stavove o Kosovu i Metohiji, ne možemo da imamo različite stavove o Republici Srpskoj, ne možemo da imamo različite stavove o položaju Srba gde god oni živjeli, da li u Makedoniji, Severnoj, ili u Crnoj Gori, ili u Hrvatskoj, ili u Nemačkoj, Francuskoj. Znači, nacionalni i državni interesi moraju biti jedinstveni, a o svemu ostalo možemo da pričamo. Gospodine Grgur, ja bih samo da pitam, koliko može biti opasno što postoji pojedinci u ovoj opoziciji Đilasovoj koji potenciraju sve što je antisrpsko, ne reaguju na ono što se dešava na Kosovu, optužuju za sve predsjednika Srbije. Mi ni jednom riječju nismo vidjeli da su bilo kada napali Kurtija, koliko se meni čini. Koliko to može biti opasno za sve nas? Vidite ovo što je rekao Duško Vukajlović, sve bi ja to isto malte ne rekao. E, sad da se vratim na ovo vaše pitanje. Nisu samo to Đilasovi. Mi odlično znamo ko je sa Đilasom. Marinika Tepić. Odlično znamo da su za njih Srbi genocidan narod. To mene ne iznenađuje. Mene iznenađuje srpska desnica, opozicija. Setimo se samo šta su radili u Skupštini. Kako su napadali predsjednika Vučića da je potpisao neki sporazum. Da je priznao nezavisnost Kosova i Metohije. Koje su laži širili. Dobro, to mislimo na desnicu Miloša Jovanovića, je li tako? Pa uopšte na celu desnicu. Svi znamo da su bili protiv Aleksandra Vučića. Da, jesu, ali nisu svi to komentarisali. Kako nisu? Svi su napadali Aleksandra Vučića. Da je već potpisao. Da je prodao, da je izdao Kosovo. Ili jedan opozicioni lider rekao da je predsjedniku države preča jedna privatna televizija nego Kosovo i Metohija. To je tuga i žalost. I takav isti na izborima nije prešao cenzus. Verujte mi, ovi što nisu prešli cenzus, neki se sad pojavljuju i na vašim televizijama i na drugim televizijama, da su prešli cenzus, trčali bi na Šolakove medije, na N1 i na Novu S. Ne bi ni silazili. Ne bi silazili sa njih. Znači, svi oni, ja zastupam i vodim politiku put koji je jedini put spasenja za naš Srbe. Lepo Duško malo prereče, moramo biti jedinstveni po nekim pitanjima. Znači, svi oni koji su napadali i optuživali Aleksandra Vučića da je izdao, prodao Kosovo i šta nisu govorili za njega, to ne mogu biti, ja ih ne mogu gledati kao prijatelje. Iako su oni primire, iako su oni fini, sutra ja znam kako bi oni odreagovali. Tako da, ta je opasnost kod nas ulaze te špijunske pare obaveštajnih službi. Evo sad ću vam pokazati vama ekskluzivno za Informer televiziju da Zdarević, naš građanin iz Srbije, iz Novog Pazara, koji se bavi nekim bezbednostnim poslovima, ja ga lično ne znam, mene zna iz medija, znači bio je uporan i prošle godine tražio je da bude moj savjetnik kao narodnom poslaniku. I onda 18. šalje mi poruku, pokazat ću vam sad da vidite, kaže, ako bude neko savjetničko mesto, slobodno, rado bih ga popunio. Ja se čujem sa mojim saradnikom Milićem, Bojanom, inače on je politikolog i završio je, polaznik je najbolji ove Akademije mladih lidera SNS-a. Ja kažem, meni je ovaj čovjek sumnjiv. Šta su on...
preporučuje sam, niti ga znam, niti ga poznam. Ta poruka je poslata 18. decembra 2023. godine, a on je 24. januara uhapšen ili je prodavao obaveštajne podatke za albansku obaveštajnu službu i za kosovsku obaveštajnu službu. Znači, šta mu je bio cilj? Da uđe u Skupštinu Srbije, da vidi rad, da vidi šta se tu radi, da bi obaveštavao, slobodno pogledajte. Da, evo. Ko je to? Pogledajte, to je ekskluzivno za vas. Pa, screenshotovat ćemo, vidjet ćemo to. Da, znači, to je jako bitno. To je jedan veliki problem. Ja kad sam počeo štrajk glađu i žeđu, da odbranim volju građana, jer odlično znam koliko građana na desetine i desetine hiljada glasova, što je doneto listi Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, što je časno i pošteno doneti. Ja sam odmah iz Holandije napadnut od jedne bitange koja predsjednika napada non stop. To Duško verovatno zna o kome se radi. Neću njegovo ime ni prezime da izgovorim, da ne prljam svoja usta. Napome. I od tada su počeli hrvatske obaveštajne službe da me napadaju. I večera sam dobio čak jednu poruku koju sam prosledio nadležnim ljudima da vide o čemu se radi. Znači, to je neverovatno. E, ti isti takvi naše antisrbe plaćaju i oni rade šta ovo rade. Znači, rekao sam na početku razgovora da među albanskom obaveštajnom službom oni su imali taj dogovor da 1. januara padne vlast legalno izabrana 17. decembra na izborima Aleksandra Vučića. Znači, potpomognuta sa našim antisrbima. Meni su oni najveći problem. Kad nisu oni jedinstveni što se tiče Srbije, što se tiče Kosova, oni sa zastavom razbijaju Skupštinu Srbije, a zastava... Jedno pitanje za Uglješu iz studija. Molim te, Uglješa, reci mi sada, s obzirom da te toliko napadaju i da toliko imaš pretnje, jer smo bar mi ovde koji smo sada sa tobom u prisustvu u mediju bezbedni posle ove emisije? Pa mi smo uvek bezbedni. Mi se ničeg ne plašimo, jer smo mi uvek na pravom putu. Mi nemamo čega da se plašimo ni bojimo. Mi imamo jednu zemlju, jednu otadžbinu, a to je naša jedna i jedina majka Srbije. I još bih hteo nešto da kažem. Setite se, to se Duško dobro seća i da mi to potvrdi. Ja verujem da hoće. Da 2000. godine, kad je DOS uzeo vlast, u Srbiji je bilo moderno. Svugde su vrata državnih institucija bila otvorena kad kažu ja sam nemački čovek, ja sam američki čovek, ja sam britanski čovek. A za vreme Aleksandra Vučića je moderno biti srpski čovek. E, to je ta ogromna razlika. Mi smo imali ministre policije koji nisu srpski ljudi bili. Da im ne nabrajam sad imena, znaju verovatno o kome se radi. Tako da to su veoma bitne stvari. A Kurtija ni njegovi Albanci ne vole. Mog prijatelja je vozio taksista Albanac. U autu starom 30 do 40 godina. Albanac, mom prijatelju Srbinu, kaže kamo sreće da Srbija apsolutnu vlast zapodene na Kosovu, da Vučić ovde otvara fabrike da imamo gde da radimo. Mi nemamo, ovde imamo autoperionice, vulkanizerske radnje i ovi drugi, što reče Duško malopre, narkodileri, prodavci oružja, pranja para, prodavanja organa. Znači, tamo narod teško živi. Kurtija ne voli niko, njega ne vole ni njegovi Albanci. Ali Aleksandar Vučić vodi mudru politiku, politiku mira i što je najbitnije, a to je za naš narod, za naše građane, za naše majke, za naše očeve najbitnije. Dok je na vlasti Aleksandar Vučić, ni jedna majka, ni otac neće zakukati za svojim detetom, neće biti poslata u rat. I ja verujem da je Aleksandar Vučić sa ovom politikom bio na čelu 99. predsjednik Savezne Republike Jugoslavije, ne bi se desilo bombardovanje SR Jugoslavije. Apsolutno je onda i posebna vrednost onih reči, zapamtite, Srbija pobeđuje. Srbija uvek pobeđuje. Ja mislim da smo svi pratili to obraćanje u petak predsednika Vučića, da je zaista on ulio dodatno samopouzdanje kako stanovništvo u Srbiji, tako i u južnoj srpskoj pokrajini, na koji način trebamo da se ponašamo i na koji način treba da postavimo stvari i razmišljanje u nekom budućem vremenu, a ovo kako jeste već teško.
Samo trebamo posmatrati negativne primere iz naše prošlosti i bit će vam jasno zašto danas Srbija apsolutno pobeđuje na svim poljima. Pre 20 godina Srbija je, neki koji su bili na vlasti pre 20 godina, pozdravljali su svojevremeno bombardovanje Srbije. Izručivali su naše heroje, naše komandante. Raspustili su vojsku, topili tenkove, zakatančili sve moguće fabrike, odradili velike pljačke i privatizacije koje do današnjeg dana nisu razrešene. Pustili 2004. godine da se desi masovan pogrom Srba na Kosovu i Metohiji. Pustili 2006. godine, to jest Beograd je prihvatio 2006. godine da izgubi deo svoje teritorije, odnosno da Crna Gora proglasi nezavisnost za svega par stotina, odnosno hiljadu glasova koji su i tekako bili upitni. 2008. godine je Beograd dozvolio ta tadašnja žuta vlast da se proglasi takozvana nezavisnost Republike Kosovo. A danas, odnosno 2012. godine do 2024. godine, Srbija stabilno korača na svojim nogama, Srbija konačno ima prosrpsku nacionalnu vladu, kao što su rekli uvažene kolege, gde nije sramota reći da si Srbin, čak šta više, to je najveći ponos, dičiti se svojom istorijom, svojom kulturom, ulagati u svoju omladinu, ulagati u obrazovanje, u medicinu, u zdravstvenu zaštitu, ulagati u sve moguće sektore, u ekonomiju, u infrastrukturu. I zbog toga je Srbija danas najveći pobednik na Balkanu. I ne samo zbog ekonomije, moramo se složiti, to je jasno kao dan. Srbija je danas jedan od najjačih i vojnih, kako političkih, tako i vojnih faktora na Balkanu. I ne daj Bože da se nešto desi. Ne bi tako lako drugi mogli da krenu na Srbiju. Bilo bi tu poprilično ustuknjivanja i bile bi tu povučene ručne kočice, zato što Srbija danas ima ubedljivo najjaču vojsku u proteklih 20-30 godina, najjaču, najmoderniju, najsposobniju i najhrabriju, sa tendencijom u narednim godinama da se to značajno još bolje poveća. Tako da ja verujem da do nekih ekstremnih kulminacija i sukoba neće dolaziti, zato što vodimo, predsjednik Aleksandar Vučić na čelu naše države vodi jednu krajnje pacifičnu i miroljubivu politiku, ali veoma mudru i sposobnu, i brine ne samo o Srbiji, nego i celom regionu. Jer mi, ako se ne daj Bože ovde nešto loše desi, sve ovo što smo gradili proteklih 10 godina, mi ćemo ostati zabetonirani narednih 30 godina. A ne daj Bože, izgubit će se jako bitni životi naše omladine. To nikom nije u interesu. Što jača vojska Srbije, to je veći garant mira i stabilnosti, ne samo Srbije, nego i na celom Balkanu. Što jača vlada Prosrpske republike Srbije, na čelu sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem, to je isto zagarantovan prosperitet Srbije, prosperitet srpske omladine, sigurne plate, sigurne penzije našim najstarijim građanima. Tako da očekujem u budućnosti, kada se formira za par dana naša vlada, da će to biti opet ponovena jako prosrpski orijentisana vlada, jedna profesionalna, stabilna vlada koja će i narednih 4 godine Srbiju voditi u pravom smeru prosperiteta i napretka. Duško, kako balansirati sada u ovoj situaciji? Pre dva dana State Department izda saopštenje da traži od Kurtija da prolongira odluku o ukidanju dinara. Isto to dan kasnije uradi Francusko ministarstvo inostranih poslova. Mi ovde pričamo o tome da su upravo iz te Amerike stigli džavelini, čini mi se da se zove, protivtenkovske mine, koji su došli kod Kurtija u vojsku. Kako onda tumačiti uopšte odnos međunarodne zajednice? Tu terorističku, banditsku, paravojnu, parapolicijsku organizaciju koja je naravno potpomognuta od tih koje je naoružavaju. Ali to je ono što sam rekao malo, primate to jedno licemerje. Imate s jedne strane saopštenja koja nam ulivaju nadu i kažu pa dobro, evo i oni vide šta se dešava, evo i oni kažu, pogotovo recimo i saopštenje Francuske je bilo jasno, što je mene iznenadilo, me saopštenje iz Francuske, iz Amerike nije, gde jasna poruka, nemojte to da radite, ugrožava se maltene opstanak Srba, povucite odluku, ajde da se još o tome priča, ali Kurti bez problema to radi i evo šalje ove svoje bandite sa dugim cevima da upadaju, da hapse poštare, da otimaju pare, da pljačkaju pošte sutra opet da ne znam gde ulaze. I, narodski rečeno, možemo se. Osim tog saopštenja koje je oštro ili manje oštro, ne vidimo nikakvu drugu reakciju te takozvane međunarodne zajednice, odnosno dela međunarodne zajednice, onih koji su okupirali Kosovo. Šalju, meni su sve te njihove poruke licemere, kao i oni sporazumi koji su godinama unazad potpisivani. I šta se tu dešavalo? Vi ponudite sporazum, Srbija potpiše sporazum, oni su garant sporazuma, potpišu ga, Albanci potpišu sporazum, Srbija ispunjava svoje obaveze iz sporazuma.
moram da vas pitam nešto kasnije o ovim novim zahtjevima Ohridskog sporazuma. I šta se radi? Vi jedan sporazum dovedete dotle da je Srbija realizovala svoj deo, da oni nisu, a onda idemo sa novim sporazumom. Pa ćemo novi, ne bi li naterali Srbiju da na kraju potpiše nezavisnost Kosova i da kaže odričemo se te teritorije. I ovo što je rekao kolega Jovanović, apsolutno sam siguran da će tako da bude, da ćemo mi pobediti u toj igri. Ta igra će biti duga. Možda niko od nas ovde neće biti aktivan tad, ali moramo da se borimo, jer samo ako se borimo, pobedit ćemo. Diplomatskim sredstvima, jer sad nemamo druga sredstva. I moramo pametno da je možda neka druga geopolitička situacija, lako bi vojska Srbije ušla dole. Ali je važno da imamo jaku vojsku Srbije. Jer onda imamo imamo ekonomski jaku Srbiju, da imamo jaku vojsku Srbije i da imamo politički stabilnu Srbiju. I to je ova vlada, kontinuitet koji imamo od prethodne vlade i ka novoj vladi. I da u toj novoj vladi bude što širi spektar svih onih kojima je zaista jedini interes srpski interes. Jer ovo je tačno, gospodin Grgure, kad je u svom izlaganju rekao da se ja vjerojatno toga sećam, naravno, vi ste imali ljude koji su se hvalili time. Možda oni nisu ni radili za te službe ili za te zemlje, ali je bilo popularno, a ovaj ministar je nemački, ovaj je britanski, iza ovog stoje Amerikanci, iza ovog stoje Rusi. Sećaš se onih priča za vreme NATO bombardovanja, ko je lokator? Sećaš se toga? Sad da ne pominjemo, ali da, isto neki iz vlade. Znači, poenta je da svako ko, što bi rekli braća Hrvati, obnaša bilo kakvu funkciju državnu u Republici Srbiji, da jedino bude čovek Republike Srbije i da mu je srpski državni interes i srpski nacionalni interes jedini interes. A ne da se hvali time da radi za nekog drugog ili ne daj Bože da zaista radi za nekog drugog. Gospodin Grgur je ovdje pomenuo ovog nesrećnika iz Novog Pazara koji je pojavljivao se redovno na televizijama u Beogradu i bio kao neki bezbednjak koji drži stranu Srbije. U stvari je radio za albansku obaveštajnu službu i uhapšen je. Ali ja sam siguran da on nije jedini. Da mi danas imamo još ljudi koji se redovno pojavljuju po televizijama i ovim, da kažem, koji navodno pričaju neku prodržavnu priču, a kad pogledamo njihove izvore finansiranja, dođemo do toga da ih finansira neko s Kosova, ali kad kažem neko s Kosova, ne mislim na Srbe s Kosova, nego ili iz Albanije ili iz neke zapadne ambasade, a ima ih, sasvim sam siguran, i u raznim institucijama. Čisti se polako, naša služba radi i pokazuje. Neke možda morate i da držite, da ih pratite šta rade. Ali moramo da zaista da budemo svesni da nema mesta ni za koga ko vodi računa o bilo čijem drugom interesu. Jer vi kad radite, ne znam, da li je to za nemački interes ili ruski, i Rusija, i Nemačka, i Kina, svako ima neke svoje interese. Ali ti interese nisu srpski. Nikom od njih nije na srcu Srbija. Osim nama, Srbima koji gde god živjeli, gde god bili rođeni, jer svaki Srbin danas koji živi, ne znam, u Minhenu ili u Frankfurtu ili u Bukureštu, Temišvaru, Budimpešti, on voli ovu zemlju, voli ovaj narod, da ne govorim naravno i ovima iz ovih zemalja bivše Jugoslavije, a onda mi dovodimo neke ljude koji se hvale time da oni rade za ne znam koju zapadnu zemlju ili se žale, evo i ovi posle izbora, biće onako kako kažu ovi ili one ambasade ili idemo tamo da tražimo mišljenje kako da se postavimo. Pa ljudi, ne možete doći ovdje na izbore, prošla su ta, doći na izbore, ne možete doći na vlast, osim na izborima. Prošla su ta vremena kad jedan poziv iz ambasade ovdje može da vas postavi za ovo ili za ono i da vas dovede na vlast. Neće vas narod, ako postoji, malo pre kako se oni hvale kako je Kosovo demokratično, u stvari je jedna klasična okupirana teritorija u kojoj je apartheid nad Srbima. Srbija, s druge strane, je zemlja koja ima potpunu demokratiju. Apsolutno. Možda trenutno u ovoj situaciji u Evropi malo je zemalja gdje vi možete slobodno ovako da pričate na sve teme, da imate različite stavove, da se nadmećete na izborima sa tim različitim stavovima i naravno da osvojite glasove u skladu s tim kako vas podržava narod vaše zemlje. A narod ove zemlje je na izborima jasno pokazao koga želi da vlada, da želi politiku kontinuiteta i da želi naredne 4 godine da se Srbija razvija u svakom pogledu, jer samo jaka Srbija i ekonomski, i vojno, i politički stabilna može da zaštiti na kraju i te Srbe u Osojanu, i Srbe u Kosovskoj Mitrovici, i Srbe u Republici Srpskoj, i Srbe u Federaciji BiH, i Srbe u Severnoj Makedoniji, i Srbe gde god oni živjeli, da brine o svom narodu. I naravno,
da se ovde postiče što više jačamo ekonomiju sa većim platama, sa većim penzijama, bit ćemo još stabilni i neće nam moći niko ništa i neće moći više ti da se hvale da su, ne znam, da ih je poslala ova ili ona ambasada ili ova ili ona zemlja. Okej, okay, to bi bilo lepo da mi imamo neke koristi, ali smo videli šta je bilo ti koji su došli 5. oktobra. Ja sam tad bio student i mladi novinar i bio sam na ulici. Ajde, idemo, rušimo Miloševića, doće nešto bolje. I šta je došlo bolje? Došlo je da su neki koji su, koje sam znao pre toga, koji su sa mnom, ja sam tad bio student, oni su bili neki opozicioni lideri, slučajno smo se sreli u Crnoj Gori na moru. Ja sam imao tad, recimo, bolji automobil od tog opozicionog lidera, došao nekoj staroj Ladi. U roku 3 godine posle 5. oktobra, taj čovjek je postao veliki zemljoposednik, tajkun, limuzine, stanovi, kuće, od državne plate. Kako? E, to je bio taj interes koji on imao. Kako da se on na brzinu obogati, kako da skući sebe, svoju familiju, podobne tad one koji su radili za te, one koji su ih finansirali preko Budimpešte u Srbiju, im slali džakove para i to je bilo to. I da opljačkaju Srbiju, da predaju te firme, da se otpuste radnici, da se uzmu firme za male pare, pa da se stvaraju neki novi tajkuni koji će graditi prirodu u Srbiji. Baldar su je gradili. Bar da smo imali, da su oni sagradili prirodu, pa da je Srbija krenula da se razvija. Ne, Srbija je propadala 12 godina. Vidi, danas prilikom gostovanja ovde kod mog kolege Saše Smolovića u Infodanu, Aleksandar Šešelj reče, ne bi ja njih nazvao opozicija, ja bi ih samo zvao bivša vlast. Jer njima je jedino cilj odlično, da... bivša vlast, pravi izraz gospodin Šešelj je to lepo formulisao. Evo, pazi, zapamtio sam, gledao sam u kancelariji, spremajući se za ovu emisiju, eto stigo do toga. Kako balansirati onda u ovoj situaciji kada su problemi na sve strane, a pritom imamo probleme i u samoj Srbiji gde bivša vlast pokušava na sve moguće načine da ospori rezultate izbora koji su bili 17. decembra? Rezultati izbora su više nego jasni na svim nivoima i ne trebamo više da se bavimo tim rezultatima, trebamo se samo baviti konstituisanjem vlade Republike Srbije. Više nego dupla ubedljiva pobjeda Srpske napredne stranke i predsjednika Aleksandra Vučića, sve govori. Opozicija je doživjela totalni debakl, to već po 100. put govorimo i jasno i vratcima na grani. I čak više, posle svih ovih protesta iz svog ovog naselja koji su oni sprovodili na ulicama Beograda, njihov procenat bi spao i čak možda duplo manje nego što su imali. Tako da, kad bi se u ovom trenutku ponovili izbori, da li na gradskom ili na parlamentarnom nivou, opozicija bi sigurno imala duplo manje glasova nego što je imala, a vlast bi imala sigurno 10-15% više. To govore sva moguća nezavisna istraživanja i samim tim rezultatima izborima ne trebamo se više baviti. Ubedljiva pobjeda Srpske napredne stranke, konstituisanje vlade koje nam sleduje narednih dana i kako sad, kao što ste mi pitali, kako treba manevrisati i na unutrašnjem i na spoljnom planu. Pa samo tako, vodit ćemo prosrpsku politiku, prosrpsku vladu koja će sve to sprovoditi. Imamo predsjednika koji voli svoju zemlju, voli svoj narod, koji sve daje za prosperitet svoje zemlje i sigurnost svog naroda. Negujemo dobre odnose i sa istokom i sa zapadom. Vodimo jednu neutralnu i nezavisnu politiku. Gledamo ono što su naši interesi na duge staze, interesi našeg naroda, naših pokoljenja koje tek trebaju da dođu. To nisu neki kratkoročni interesi, to su interesi na 20, 30, 50 godina unapred. Tako da samo jednom mudrom, stabilnom, promišljenom politikom prijateljstva i prema istoku i prema zapadu i pokupljanja najboljih i najpametnijih stvari i sa istoka i sa zapada možemo dovesti da zapravo sve te kvalitetne i dobre stvari dođu u Srbiju i smatram da će kako godine budu prolazile Srbija zapravo biti regionalni lider i evropski lider kako u svetskoj politici, tako i u ekonomiji, ali će zapravo svi tražiti taj neki vid balansiranja između istoka i zapada i rešavanja svih mogućih zategnutih odnosa na teritoriji Republike Srbije. Ja bih da konsultativnu sednicu, ja isto malo danas brkam reči, šta se očekuje od opozicije, pošto evo sad je malo zatišje, oni su najavili da će blokirati. Poslednje vesti su da je i kod njih došlo do neslaganja jer Demokratska stranka i Zelenović neće da prisustvuju. Šta će da se desi? Da li će biti neki haos koji oni najavljuju i da li uopšte može da bude haos? Haos neće se desiti, a šta će oni da rade,
baš nas briga šta će da oni rade. Lično mene baš briga šta će oni da li mogu da blokiraju kao što ne mogu da blokiraju, sednica konstitutivna ići će svojim pravcem po planu, po tačkama dnevnog reda. A šta će oni da rade? Pa vidite da ni oni sami ne znaju šta će da rade. Da, sad se svađaju, da. Oni će se sad između sebe posvađati. To ti je kao u porodici nekoj gde nemaju dinara i onda dođe neki dinar i dok nisu imali pare, bio je mir. Čim su dobili pare, oni su se posvađali. Oni su dobili pare da urade nešto, nisu uradili, posvađali su između sebe i sad im je glavno, nećemo da odajemo naše planove, šta ćemo da radimo i šta ti ja znam. Znači, nek rade šta god hoće, izbori su završeni, sve je jasno, zna se većina. Predsjednik Aleksandar Vučić, znači, ima vlast republičku još 3 godine, još Beogradski parlament drži 3 godine, žele izbore, on im daje vanredne izbore. Znači, bez reči daje im, kad god hoće, evo, dobili su. I to izgubili su, služili su se svim i svačim i sad im ne valja, sad su oni pokradeni. Od koga ste vi pokradeni? Da je trajala kampanja još 10 dana, ja vam garantijem da bi lista Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane imala preko 50% glasova. Oni bi išli dole. To vam garantujem. Gospodin Jovanović je to pomenuo. Da li možda sada da su izbori? Videli smo koliko su oni bili protuvrečni. Marinika Tepić je rekla da će da štrajkuje glađu do poništenja izbora. Prestale sa tim. Videli smo da su zloupotrebili, nažalost, sve tragedije koje se desile, zato što su na tim protestima i pevali, i igrali, i blokirali, i pravili nasilje, haos. Sve odlično znam, da, i to sam govorio. I verujte mi, oni nisu svesni da hiljade ljudi koji su za opoziciju, zaokružili su broj 1, listu Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane. Je li oni nemaju šta da ponude? Jeste vi čuli da su oni ponudili nešto građaninu? Da su išli za građanina da se bore? Da su išli da zaštite građanina od izvršitelja? Da su podržali predsjednika u borbi za Kosovo i Metohiju? Nego su lagali da je potpisao sporazum, da je izdao i prodao Kosovo i Metohiju? Političar jedan, rekao sam malo pre, kaže bitka koja nije sramota da tako nešto neko izjavi, da kaže bitnija je predsjedniku države. A vas su ismevali kad ste se borili protiv izvršitelja? Pa mene nema ko da ismeva, ja ću se boriti protiv izvršitelja uvek. Ja služim svojim građanima i svojoj državi. I ja ću to da radim ne štedeći ni svoj život. Ja sam svestan čemu sam sve izložen. Nemoj da mislite da nisam. Ako se borim za svoje građane, ja se borim i za svoju državu. Ja neću da budem, pa šta mislite, mogu ja da gledam sa strane i da me ništa ne interesuje. Je li tako? Ali ako sam dao zakletvu narodu, da ću ja štitim po najboljem znanju i umeću, služiti istini i pravdi svojim građanima i čuvati po ustavu svoju državu, pa ja ću to da radim ne žaleći svoj život ovog sekunda da dam. To je za mene nešto svetinja, to su moja deca, ta zakletva su moja deca, moje 5 dece. Dejana, kao uvod u vesti koje ćeš ti za par minuta pročitati, da se podsjetimo i te konstitutivne sednice Skupštine Srbije koja je zakazana za utorak 6. februar, a njome će do izbora novog predsednika predsedavati najstariji poslanik u novom sazivu Stojan Radenović. Predsednik Narodne skupštine Vladimir Orlić poručio je da opozicija ne može da poništi izbornu volju naroda šta god radila na toj sednici. Kad god pitate za partije bivšeg režima, ne može čovjek da se ne nasmeje, jasno vam i oni sami nemaju pojma šta rade, niti oko bilo čega mogu da se dogovore. Ne znam da li Demokratska stranka koja kaže jednoglasno smo doneli čvrstu odluku da nećemo da uđemo u salu 6. februara, osim ako nam Đilas naredi drugačije, ili Zelenović koji je rekao da ni za živu glavu neće da dođe, ali uopšte nije ni dobio mandat pa svakako ne bi ni došao. Ili možda ovi drugi koji kažu doći ćemo mi, vidjet ćete svi, samo ne znamo šta ćemo da radimo tačno, to ćemo tek da utvrdimo. Šta god da rade, ne može agresivna i nasilna manjina da poništi izbornu volju naroda, ne može da pogazi glas naroda, a taj glas je vrlo ubedljiv u većinu 17. decembra 2023. godine dao izbornoj listi Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Izjasnio se za svoju budućnost, za dalji razvoj i jačanje Srbije i samim tim odredio nedvosmisleno koja će politika da se vodi i kakva politika da se vodi u Narodnoj skupštini u narednom sazivu.
i to će naravno da bude i politika one vlade koju će Skupština u novom sazivu da izabere, a ovi najveći nasilnici koji su sebi oko vrata okačili parolu da su navodno protiv nasilja, a ponašali se kao huligani i divljaci u prošlom sazivu, da rade ponovo sve to isto, neće biti ništa novo. Prošli put im je učinak bio nula, sad će biti jednako uspešni u svemu što rade, ali zaista se zapitate šta čovek treba da ima ili nema u glavi da bi vrištao i skakao po klupama dok se intonira državna himna, ako su to planirali. Ili dok se saopštava poslanička zakletva. Mada su to sve već i radili u prethodnom sazivu, pa time i zaslužili kod građana samo prezir i zbog toga i onakav izborni rezultat kakav su i zabeležili. 6. februara konstitutivna sednica se održava i počinje sa radom novi saziv Narodne skupštine u skladu sa suverenom i neprikosnovenom voljom naroda. Odlična najava gospodina Orlića za dešavanje u Narodnoj skupštini u utorak 6. februara, a odlična najava i za naše vesti koje će upravo sada pročitati ponovo Dejana Kljajić, a posle toga i nastaviti u okviru naše emisije da razgovara sa gostom. Dejana? Apsolutno je jasno da ćemo u ovom segmentu emisije pričati o predstojećoj sednici Srpskog parlamenta koja je zakazana u utorak. Šta očekivati? To je ipak konstitutivna sednica. Tu ide i himna, i svečani ulazak poslanika, i prijem dužnosti i tako dalje. Da li očekivati tu svečanu atmosferu ili incidente? Pa sudeći po svemu što najavljuju iz dela opozicije, ja očekujem neke incidente. Bilo bi lepo da se barem ispoštuje nacionalna himna, nacionalna zastava, ta ceremonija polaganja zakletve, što je znak poštovanja države i naroda koji vas je izabrao. Ali mislim da neki nemaju poštovanja ni malo ni prema uopšte građanima ove zemlje, ni prema narodu koji je većinski u ovoj zemlji, pa čak ni prema onima koji su njih birali. Jer da imaju poštovanja, oni bi ušli u Skupštinu i zastupali bi interese tih svojih birača, pokušavajući da pruže neku alternativu, bolju onome što radi vlast. Ali oni nemaju nikakvu alternativu. Videli smo sad najave, pošto sad, ne znam, evo, mislim da i pre vesti da smo čuli od gospodina Grgura, da se ne zna kako će opozicija, da imaju svi različite stavove. I ono što sam mogao da vidim i ovim njihovim medijima, jedni kažu ovako, drugi onako. Gospodin Gavrilović, mislim da je bio najkonkretniji iz Demokratske stranke, koji je rekao da oni neće učestvovati u radu sednica, neće učestvovati na odborima, nego predlaže da naprave neke svoje paralelne sednice na kojima će oni govoriti. I sad tu deluje malo, moram da upotrebim reći, suludo. Znate, u celom svetu opozicija jedva čeka sednicu Skupštine da dođe, da predstavnici opozicije govore na toj sednici da izađu sa svojim predlozima, a ovi kažu mi nećemo. Pa zašto neće? Postoji neki razlog. Pa zato što se plaše. Jer znaju da nemaju šta da ponude, znaju da ne mogu da uđu u verbalni duel sa predstavnicima vladajuće koalicije, jer će ga očigledno izgubiti. Da imate bilo kakav argument, vi bi vodili tu borbu. Pa nekad je dobijete, nekad izgubite. A ako vi u startu kažete ja neću da polemišem u Skupštini ili ja se povlačim ili sam moj nastup u Skupštini svodit će se na to da ja ne znam zviždim u pištaljku ili da mašem nekim transparentima ili da lupam u bubnjeve, u zele, šta god da radim, da glumim klovna iz cirkusa ili nekog huligana sa ulice, to samo pokazuje da vi politički nemate nikakvu zrelost, da nemate nikakve argumente za vašu politiku, da nemate svoju politiku, nego da je vaša sva politika, ajde kako da napravim neki haos, kako da napravim neki cirkus, kako da izazovem neko nasilje, ne bih li napakostio svojoj zemlji, svom narodu, ajde da se to iz Skupštine prenosi i da gledaju ovi Kurtijevi pa da se raduju, da kažu, aha, vidi šta se dešava u Beogradu, još gore nego što sam ja pravio ovde. Kad kažem ja, mislim na Kurtija koji je dole bacao suzavac. Sećemo se s njim. Ili da neki u ovim nekim ambasadama ili centrima moći van naše zemlje, političkim ili unutar zemlje tajkunskim, se raduju i kažu, aha, dobro, evo, pravimo problem Vučiću, neće on moći da radi, da ne znam sad ako je planirao da se nešto gradi ili da se otvara, neće moći time da se bavi, nego će morati da smiruje ovo ovde u Skupštini. I vi vidite da tu nema apsolutno nikakve konstruktivne politike, nikakve ideje, nikakvog programa, nego samo hajde da pravimo cirkus i da pokušamo da izazovemo nasilje. I mislim da je najbolja ime ove koalicije, oni su išli sa nazivom Srbija protiv nasilja, u stvari su pokazali da im je
pravo ime je nasiljem protiv Srbije i to je jedino što su oni ponudili što imaju. Meni je zaista žao što je tako. Ja bih, kažem, voleo bih da tu ti ljudi... Pa svi znamo koliko je bitno opozicija u političkom životu. Voleo bih da ti ljudi, ima ih 60 i nešto u Skupštini, da izađu sa 60 jakih amandmana za svaki zakon. Pa da kažu, evo ovo što je predložila, ne znam, vlada ili ministar financija ili ministar poljoprivrede ili kogod, ja imam bolje rešenje, ne znam, ne može subvencija da bude tolika, mala je, neka bude ovolika i evo kako da bude tolika. Ali ne, oni kad se raspravljaju, sjetite se kad smo imali u jednu od posljednjih sednica, kad je trebalo da se odobre i neke subvencije i pare za porodilje i za koga još, oni su došli i divljali u Skupštini, pokušali spreći održavanje te sednice. Nisu uspjeli, sednica je održana uz sav taj cirkus i uz svu tu buku i usvojeno je. E, baš to pitanje, da li oni očekuju da će sada da blokiraju? Isto sa tim urlanjem, divljaštvom. Ali znate kako to, ja ne znam zaista gde to prolazi, kod koga može da prođe. Samo će tako da gube dalje birače, ali kažemo, ne gledaju oni svoje birače. Nije njima bitno, oni znaju da ne mogu nikad imati podršku većine birača. Nego upravo ispunjavaju agendu za koju su plaćeni. Da li iz stranih političkih centara moći, da li iz krugova koji finansiraju Aljbina Kurtija, da li od nekih tajkuna iz zemlje koji imaju svoju agendu, koji su napravili svoju stranku da bude političko krilo njihove velike kompanije, bore se za svoje nacionalne frekvenciju, kako bi uzeli što više para ponovo od oglasa i kako bi postavili monopol na to u Srbiji, i onda imaju svoje političare koji se bore za tu televiziju, a ne za bilo šta drugo. Što oni i ne kriju. Imamo poslanika na galeriji, bukvalno na galeriji, ali naš Informer televizije. Uglješa, šta ti očekuješ utorak od sednice? Pa očekujem da sednica počne i završi se po planiranom dnevnom redu. Što znači ne očekuješ nikakvi incident? Pa to me uopšte ne zanima. Oni će sigurno, što Duško i reče, ko zna njima šta će oni da rade, i ja sam to malo pre rekao, oni sad kriju i sami od sebe, oni su podeljeni u više tih grupa, sami od sebe kriju kakvi su im planovi, ali to nas uopšte, lično mene to uopšte ne zanima, niti interesuje. Od njih mogu da očekujem uvek sve najgore. Kad su oni sa zastavom, ili zastava je svakoj državi majka, sa takvom zastavom razbijaju gradske skupštine, šta od njih očekivati? Ali znam da će skupština da protekne po planiranom dnevnom redu, da će poslanici biti izabrani, položit će zakletve, izabraće se radna tela i sve kako ono šta je na dnevnom redu konstitutivne sednice Narodne skupštine Republike Srbije. Bilo bi sramota stvarno da naprave nešto zbog njih, zbog njihove dece sutra, zbog porodica, da na takvoj konstitutivnoj sednici pribegnu ono što je Duško malo pre rekao kad se glasalo, da viču, lupaju. Mislim, sve ono što smo njih, gledali u protivnom sastavu. Ja bih dao savjet njima da ne brukaju sutra ni svoju decu ni svoje potomke. Ako žele da prisustuju sednici, nek prisustuju kao pravi narodni poslanici, ili ja sam narodni poslanik, i onoga što je glasao za listu Aleksandar Vučić i onoga ko nije glasao za listu Aleksandar Vučić. Ja uvek to ističem. Ja sam narodni poslanik svakog građanina Republike Srbije. Ko mi se god obratio, ja nikad nisam pitao, ej, izvini, koje ste vi vere, koje ste nacionalnosti, za koga ste glasali. Nikad u životu nikog nisam pitao. To me zanima. Kako se vi osjećate kao poslanik kada sedite i borite se za narod? Vidite da oni zvižde, Ćuta donosi one, kako se zovu oni njihovi... Da, da. Zvučnici, ne znam, pokušali su par puta i Suzavac. Kako se osjećate? Pa verujte mi, ne mogu da verujem da je to moguće. Da ne mogu da verujem ako je neko homo sapiens da može to da radi. A narodni je poslanik, biran je od naroda. Kao što je predsjednik Republike biran od naroda. Tu si da predstavljaš narod. Ja to ne mogu da shvatim. To je stvarno nešto, ja bih molio, radi svoje dece, što rekoh, radi svojih potomaka, da budu dostojni tog najvećeg skupštinskog doma što ova država ima, da budu pravi narodni poslanici svakog od nas, kao što sam i ja narodni poslanik, svakog građanina, bez obzira na njegovu
polnu, versku pripadnost, nacionalnu, za koga su glasali, političku, to me uopšte ne interesuje. Svakom bi učinio i pomogao, ne pitajući ih sve ovo prethodno. Ali deo njih je... Molim. Dena, samo trenutak, evo i za Uglješu i za moje goste u studiju. Pitanje, deo njih je već otišao u Strasbur čekajući zasedanje Evropskog parlamenta gde očekuju rezoluciju o navodnoj izbornoj krađi u Srbiji. Podsjetit ćemo da je pre nešto malo manje od dve nedelje taj Evropski parlament glasovima 6 njihovih poslanika, Evropski parlament inače broji 705 poslanika, doneo taj predlog da se za mesec dana uradi rezolucija o izborima u Srbiji. I sada neće, pričao si Duško, da iz Demokratske stranke poslanici koji su u sastavu liste Srbije protiv nasilja neće učestvovati utorak na Skupštini, a deo njih je otišao tamo i tamo će učestvovati očekujući da će blatiti Srbiju kako na tom zasedanju, tako i kroz samu rezoluciju koju očekuju da bude kritična po našoj državi. Čekajte, hajde da se podsjetimo nekih činjenica koje su se desile 17. decembra, nije bilo baš tako davno. Opozicija je imala preko 80% svojih posmatrača. Također su tu bili posmatrači iz domaćih nevladnih organizacija i stranih nevladnih organizacija. Također su tu bili posmatrači kako iz Evropskog parlamenta, Evropske unije, tako i od stranih ambasada. Konkretno predstavnici američke ambasade, čak je i američki ambasador, lično obišao par biračkih mesta. Sa svim tim kontrolama ustanovljeno je da nije bilo nepravilnosti i da nije bilo grešaka i da su rezultati izbora totalno i apsolutno tačni i legitimni. To se ne može dovesti u pitanje, ali mi možemo dovesti u pitanje kao Republika Srbija zbog čega sada se od Evropskog parlamenta traži da dovodi u pitanje rezultate izbora u Srbiji. Zbog čega? Ja bih rekao da je to jedno čisto mešanje u unutrašnju politiku jedne zemlje od strane stranog faktora. Veoma jakog stranog faktora, možete reći čak i od strane cele Evropske unije. Da li je to u redu, da li je to okej za jednu zemlju? Ako je Srbija slobodna zemlja, kao što jeste, ako mi vodimo jednu slobodnu politiku, mi nećemo dozvoliti, kao što i nećemo dozvoliti, da nam se neko drugi meša u kompletno čiste i poštene izborne rezultate. To je samo pokušaj da se Srbija uspori, da se stagnira, da se unesu neki unutrašnji nemiri, neke razmirice, razdori među srpskim narodom, ali srpski narod je pametniji nego pre, sposobniji, vispreniji. Srpski narod zna da je njemu u ovom trenutku potrebno jedinstvo. A ono što je srpskom narodu možda potrebno, to je srpska opozicija, a srpski narod sada nema srpsku opoziciju. Vi da biste bili srpska opozicija, prvo morate da deklarativno i ponosno budite Srbi. A takozvana opozicija koja će se pojaviti 6. u Skupštini, oni se srame toga što su Srbi. Vi da bi bili prosrpska opozicija morate budete hrabri, a ne da budete kukavice kao što je ova bila opozicija. Vi da bi bila prosrpska opozicija morate da poštujete svoju zemlju, svoj narod, svoju himnu, svoje institucije, svoje zgrade, kao što oni nisu radili, kao što su izazivali nasilje svih ovih dana. Morate da poštujete i svog predsjednika kao glavu svoje zemlje, a ne da pokušavate da obezglavite svoju zemlju tako što ćete ugroziti porodicu predsjednika, njegovog sina, njegovog brata, majku, oca, ćerku i njegovo bliže okruženje. Znači, jednostavno, opozicija nema nikakav plan i program. Ja ih čak ne bih ni nazivao opozicijom. To je jednostavno jedna grupa domaćih izdajnika i stranih plaćenika koja nema nikakve interese da se našoj zemlji desi bilo šta dobro. Oni imaju samo interese da napune svoje džepove i da služe stranim uticajima, a i kao takvi će biti veoma brzo od tih svojih stranih nalogodavaca sažvakani i ispljunuti na taj rub političke istorije Srbije. Ništa, pomenuti su pokušali čak da predlože, odnosno predložili su, ali su pokušali da se ta konstitutivna sednica odloži za nekoliko dana kako bi se sačekala ta rezolucija Evropskog parlamenta. Ali treba istaći da rezolucije Evropskog parlamenta pre svega nisu obavezujuće i da se donose u trenutku kada još uvek nemamo zvaničan izveštaj ni OEBS-a ni ODIR-a o izborima u Srbiji. Mislim da je neko dobro rekao, da li Veljko ili Uglješa, da svi posmatrači koji su bili ovde nisu našli nikakve izborne nepravilnosti i to je činjenica. I nije bilo, čak oni kad su izašli na dan izbora su mislili da možda će u Beogradu nešto dobiti, pa su govorili kako je sve super, kako vlast gubi, a onda kad su vidjeli kakvi su rezultati, prvo su zanemeli, jednu dva sata nisu znali šta da kažu, a onda su krenuli da iznose razno razne laži od te da je, ne znam, 40.000 birača taj dan ušlo iz Republike Srpske.
ono šta zna dete šta je 40.000, nisu dobro izračunali koliko je to autobusa, kakve su to gužve, gde su ti ljudi mogli da uopšte budu, pa su onda smanjili taj broj kad su sami ali sebe uhvatili u laži. To nisu Srbi. Nema veze, to jesu Srbi, nego vam kažem, to je laž koja apsolutno nema veze sa istinom. Jedna u nizu laži koje su plasirane. Pa su onda sami sebe uhvatili u toj laži, pa su taj broj smanjili sa 40.000 na 500-600. I tako dalje, i tako dalje. Mislim da je Evropski parlament, ove godine su izbori za Evropski parlament. I, u junu mesecu. I bit će novi sastav Evropskog parlamenta prilično drugačiji od postojećeg. Naravno, mi nismo u tom parlamentu i ne treba to da nas brine. Ali ovi ljudi koji idu tamo, oni misle da je to Srbija, da je Strasbourg Srbija. Zašto? Zato što oni mnogo bolje poznaju shopping centre i hotele i restorane po Berlinu, Parizu, Strasbourgu i nekim evropskim gradovima, a ne znaju ni jedno selo ni kod Zrenjanina, ni kod Jagodine, ni kod Subotice, ni kod Vranja. Tamo ne smeju da odu. Stide se toga. Mnogi od njih se stide svog porekla, odakle su, ko su im roditelji. Oni bi voleli da su oni možda neki Francuzi. Ali nisu. Gospodo, vi ste Srbi. Vas bira srpski narod. Vas je izabrao srpski narod u Skupštinu. Osvojili ste toliko glasova. Mnogo. Dobili ste mnogo mandata. Ajde, bavite se srpskim narodom. Borite se za srpski narod. A nemojte i dalje misliti da možete da radite, da ispunjavate navodno za ono što vas plaćaju neki moćnici iz inostranstva, jer to ne može da prođe ovde. A što reče Veljko, oni vas tretiraju kao potrošnu robu i sutra će vas baciti, uzeti će nekog drugog ako vide da ne možete vi ostvariti te njihove ciljeve koje imaju zacrtane u Srbiji, a ne možete ostvariti jer ste suviše slabi i protivnik u svakom pogledu aktuelnoj vladajućoj koaliciji, odnosno aktuelnoj vlasti, koja se pokazala i koja je izašla. Predsjednik Republike, sjetite se, sačekao je da prođu izbori, sačekao je da se proglase zvanični rezultati izbora. Pa je onda izašao sa planom šta će se raditi naredne 4 godine i kako će izgledati Srbija za 4 godine. Dao je jasno obećanje, a ima rezultate iza sebe, ima politiku kontinuiteta koju nastavlja. Vi nemate rezultate, nemate ništa. Sjetimo se kako su rezultati bili dok ste bili ta bivša vlast i šta sad nudite? Nudite to da će vam neko iz Strasbura, neko iz Berlina, neko iz Pariza šta, postaviti vas za predsjednika Republike, za predsjednika vlade, za gradonačelnika Beograda, dati vam vlast. Vi se stidite i Beograda, kad smo kod Beograda. Njima, šta je njima Beograd? Beograd je otprilike ono nešto na potezu... Krug dvojke. Pa malo šire sad krug dvojke, pošto evo i Vračar, sva ta sad elita živi na Vračaru, a taj veći deo Vračara nije u krugu dvojke. Iznad Slavije. Znači gore od Slavije. Pa recimo, ne znam da li ovamo, da li već ovo kad prođete, kako se veše zove Gradić Peyton, pa ne znam sad ovi gore koji žive u Vojislava Ilića. Tamo samo trola ide. Tu ide trola, to je već selo. Da, da, da. Imali ste i u predizbornoj kampanji oni koji pričaju sa nipodaštavanjem o Borči, o Malom Okrom Lugu. Lazarevcu. A pogotovo Surčinu, Lazarevcu. Ne, to, oni se... I onda ih slušate, gledate. Da nije tragično, bilo bi smešno. To bi bila jedna, onako, leteći cirkus Montija Pajtona, jedna ekipa i to je to. I mi samo možemo da imamo štete što će pokušati da obstruiraju i sednicu parlamenta. Mislim da je gospodin Grgur malo pre, ili vi pomenuli ste njegovu borbu sa izvršiteljima. Vi ste opozicija. Pa hajde napravite dobar predlog zakona kako da se promeni zakon o izvršiteljima, kako da se... Ne možemo i da ukinemo, mora neko da naplati dugove ako ljudi ne plaćaju. Ali da zaštitimo dignitet svakog građanina, da ne bude to samo izvor bogaćanja izvršiteljima sa ne znam kolikim visokim taksama, provizijama, nagradama i ostalom. Ajde da promenimo zakon o privrednim društvima, da izađemo sa dobrim predlogom, da ne mogu raznorazni prevaranti da osnivaju DOO iz dana u dan sa različitim imenima i da otpuštaju radnike, pljačkaju i građane, i partnere, i državu, i ne plaćaju. Znači, dajte neke konkretne predloge da promenimo ono u zakonima što može da se promeni, jer vlast se bavi nekim možda krupnim pitanjima, pa ne stigne da se pozabavi time. Ajde to, pa obezbedite više glasova za neke naredne izbore, pa dođite na vlast. Ali ne, niste vi sposobni za to. Vi niste sposobni ni za što i nije vas briga za običnog. Evo, dovoljno je pratiti vas, i medije za takve predloge. Evo sad si izneo dva dobre predloge. U medijima svašta možete da pročitate. Nažalost, ja evo ne radim više u medijima. Kažem, ne to nažalost, nego nažalost danas u medijima svašta možete vidjeti. Nema veze sa temom, ali moram da pomenem. Jedan strašan tekst koji je izašao pre 3 dana u jednim novinama, nećemo pominjati koje su. Optužen je iguman manastira Tumane kako nosi
krst vredan pola miliona evra, naprsni krst, i onda u tom tekstu stoji, kaže, a u tom manastiru su visoke cene, pa je najjeftinija sveća 5 evra. Svako ko ikad otišao u crkvu, bilo gde u Srbiji, zna da najjeftinija sveća košta 10 dinara, 15 dinara i ne može biti 5 evra nikako najjeftinija sveća. Znači, taj novinar koji je pisao, apsolutno ga ne zanima, niti on zna o čemu piše, niti zna cene. Ja sam proverio, zaista, recimo, u Tumanu je sveća 10 dinara najjeftinija. Ima skupljih, ali najjeftinija sveća je toliko. Ali vi to pustite i neko to poverio kao to je istina, to je pisalo u novinama. A druga stvar, koliko ste vi ugrozili život, bezbednost, igonu, koji inače nosi krst koji ne vredi ni 50 evra, to je jedna serija koja je pravljena u vreme obeležavanja 800 godina Srpske pravoslavne crkve, patrijarh po njegovoj narudžbini, i to su dobili silni sveštenici širom Srbije, protojereji koji imaju pravo nošenja tog krsta, ali neko pročita u novinama, kaže, aha, pola miliona, sad ću ja sačekati čoveka kad izađe, ne znam, krene do crkve ili negde. I taj novinar koji je to pisao i te novine koje su to pustile uopšte ne razmišljaju šta oni rade s takvim tekstom. I sa milion različitih tekstova koji pišu ljudi, potpuno im je sve jedno šta piše, bitno da on nešto... Ili u ovim slučajima o kojima smo pričali gde se izokreće istina. Izokreće se, naravno. Skroz, pa naravno. Ajde pre nego što se pozdravimo sa našom galerijom da čujemo i pitanje poslednje za gospodina Grgura. Dejan, izvoli. Ja sam htjela da pitam, da li možemo da očekujemo, Duško je već naveo nešto, da će opozicija ipak imati neki konstruktivni predlog? Pa daj Bože da hoće, ali u to ne verujem. Kad ništa do sad konstruktivno ni pametno nisu imali, ni iznali, ni rekli, ni predložili, ni pritekli u pomoć bilo kom građaninu, ne očekujem to ni sada od njih. Ali u njihovom interesu bi bilo da svoju borbu nastave parlamentarno, u parlamentu, da se bore za građane, da se bore protiv svih nepravdi koje tište sve građane, da donose neke nove zakone, predlažu nešto novo. To bi im bio moj savjet i sa takvom politikom oni mogu nečemu da se nadaju. A sa ovakvom politikom do sada, oni, mislim, ja vas opet govorim, hiljade ljudi koji su za opoziciju, zaokružili su broj jedan listu Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, da oni nisu ni svesni toga. Eto gde su njihovi glasovi. Ni njihovi neće da glasaju za njih. To vam ja odgovorno tvrdim. To mogu da dokažem. Jedan mesni odbor u toku kampanje opozicioni sa juga Srbije, opštinski, njih 52-3, svi su glasali za listu jedan Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. To mnogo govori. Hvala vam što ste večeras bili na našoj. Hvala i vama i televiziji Informer. I još bih samo, ako mogu da dodam, hteo bih kao narodni poslanik da podržim našeg glumca Bikovića. Hvala vam. I mi ga isto podržavamo. I možda i dobar šlagvort za kraj emisije, ono kako već ide politika, unutrašnja politika, kultura, sport. Doći ćemo i do vremena. I sad smo se vratili na početak, ovo sa Bikovićem. Mislim da sam na početku rekao kako je bila ta politika na Kosovu. Nema Srba, nema problema, ili samo mrtav Srbin, dobar Srbin. Ne bi bilo nikakvih problema s Bikovićem da on nije Srbin. Pa čekaj, Biković, glumac... Sad da te pitam kao čoveka iz medije, je li moguće da jedna, je li moguće u ovom 21. veku da je vlada Ukrajine uređuje HBO? Pa ne uređuje vlada Ukrajine, ali uređuju oni koji su sponzori toga što se naziva vlada Ukrajine. Ti koji danas vladaju Ukrajine, vladaju oni Ukrajine. Isto kao, to je ono što bi se nama ovdje desilo, smo imali neke Majdan, ne daj Bože. Imali bi neke koji bi sprovodili interese nekih centara moći koji su daleko od njihove zemlje, kojima nije bitno što svaki dan ginu Ukrajinci, što svaki dan neka ukrajinska majka zaplače za svojim detetom. Baš njih briga za to. Oni sprovode svoju agendu tog sukoba sa Rusijom na toj teritoriji, isporuke oružja starog da bi obnovili neke nove, a ovo skupo naplate, uzimanja od Ukrajine bogatih oranica i zemlje. I to je ta politika. E tako neko želi da napravi politiku i ovde. Ali eto, onda se oglasi taj neki nesrećni ministar spoljnih poslova Ukrajine, kaže, ne znam, Biković je genocidan jer je glumio u Rusiji, i onda ne može. To je ta evrofanatična politika, liberalna neka, to je ta diktatura. Znači, vi nemate pravo, vi ste glumili u Rusiji, a ne možete vi više nikad dobiti ulogu ovde.
Ne, meni neverovatno se radi. Ali kažem, da je u pitanju možda neki američki glumac ili zapadni, ne bi on imao tih problema. Ali Miloš Biković ima nesreću što je... A što misliš, u kakvoj situaciji... Miloš, što je odatle... U kakvoj situaciji Gerard Depardieu, čini mi se da je bio kod Putina, u kakvoj situaciji Steven Seagal, mislim da je i on bio... Pa, naravno, i oni su bili i tekako napadani, ali srećom imaju i državljanstva koja imaju i mogu da im to ne bude prepreka ili, za... Ili, ako se dobro sećam, Oliver Stone, čini mi se da je radio onaj dokumentarac. Da, odličan dokumentarac je uradio sa Putinom. Šta kažeš ti, Veljko? Ja bih za kraj poslao jednu jasnu poruku građanima Srbije, pre svega srpskoj omladini koju, nadam se, uspešno reprezentujem, a to je da će 6. januara, malo da se vratimo na ozbiljne političke teme, to je 6. februara, pardon, Srbija dobiti prosrpsku nacionalnu vladu sa profesionalcima i rodoljubima koji će narednih 4 godine uspešno, odgovorno i prosperitetno voditi svoju zemlju. Opozicija je doživjela totalni debakl koji će kulminirati u narednim danima i kao što je rekao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, zaštitit ćemo naš narod na Kosovo i Metohiji i Srbija će pobediti. Ništa, ovo su lepe reči za kraj. Ja se nadam da je vama Srbija bilo... Srbija će sigurno pobediti, ali zapamtiti samo Srbija se ne bi složio, malo u formulaciji s kolegom, ne treba nama prosrpska vlada, ovo je Srbija, nama treba srpska vlada. Prosrpska može biti u nekoj zemlji u okruženju, pa da malo bude naklonjena nama, a ovde... Zato nemamo dilemu da Informer srpska televizija. Što ne znači da u toj vladi ne treba da sede ljudi i mađarskog, i hrvatskog, i albanskog, i bilo kog drugog porekla, ali građani Srbije kojima je Srbija. Zato kažem srpska, ne pravimo mi neku vladu, ajde kažemo, nacionalističku srpsku, mada nacionalizam nije pogledan, ali i ta fraza postala takva. Znači, pravimo vladu u kojoj će sedjeti ljudi kojima je u interesu Srbija i kojih neće biti sramota da su, ne znam, iz bilo kog mesta u Srbiji, a ne iz kruga dvojke. I koji će voditi računa o svakom građaninu Srbije gde god on živeo, i u Srbiji, i van granica Srbije, i o svakom Srbinu, koji živi bilo gde u svetu. Hvala vam puno što ste bili naši gosti ove večeri. Nadam se da vam je jednako prijatno kao i meni što je bilo u ovom razgovoru. Jeste, uživam. Nadam se da je prijatno bilo i našim gledalcima. Što se mene tiče, do sutra uveče, do info večeri, a u svakom trenutku možete pratiti našu televiziju ili pročitati najnovije informacije na portalu informer.rs. Hvala na pažnju.